se javilo hram, Isus je rekao, ja sam svetlo sveta. To je Evanđelje po Jovanu, 8. poglavlje, 12. stih. Ja sam svetlo sveta. Ko za mnom ide, neće hoditi u tami, nego će imati svetlost života. Ovo sunce je samo baterija koja osvetljava. Ja sam svetlo sveta, kaže Isus. Prisutni poglavari sveštenički fariseji su bili šokirani, jer su oni razumeli da Isus ovim hoće da kaže da je on Mesija. On je direktno rekao, ja sam Mesija. Ali ovo što je on izgovorio je jasno na to ukazivalo. Pošto Isus nije ispunjavao očekivanja naroda i fariseja vezano za Mesiju, jer oni su očekivali da će Mesija da bude neki na belom konju, neki plemić, neki, razumete, sa mišićima koji dobro ratuje, koji će da razjure rimske okupatore i koji će da obnovi ovo zemaljsko carstvo. Ovde pred njima je bio jedan sin stolara, nije nešto ugledan, nije iz Jerusalima, nije pohađao visoke škole, ali evo tu možemo vidimo preko koga Bog radi, preko kakvih ljudi Bog radi. I pošto Isus nije ispunjavao očekivanja naroda, pošto su fariseji prepoznali da on sa ovim rečima hoće da kaže da je on Mesija, kada je rekao ja sam svetlo sveta, fariseji su uvek želeli da pokušaju na neki način da isprovociraju da Isus nešto kaže, pa da oni dodaju ili da bi narod okrenuli protiv njega. To je njima bio glavni cilj. I sad, kad Isus ovo rekao, ja sam svetlo sveta, oni su njega hteli da isprovociraju da on kaže ja sam Mesija. Jer narod je očekivao Mesiju, ali nekog drugog Mesiju, nekog na belom konju koji je dobar ratnik i koji će da razjuri Rimljane. I da Isus kaže ja sam Mesija, to je bio dodatni argument da narod se pobuni protiv Isusa. Ovako, fariseji nisu uspevali da narod pobune protiv njega. I pazite šta kaže